Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, i ovaj put dobrodošli u Bokinu kuhinju. Danas ćemo praviti jedan lep kolač sa bananom i vanilom. Inače, ovaj kolač se ne peče i ne treba zaista puno vremena. Sve što nam treba su samo ovi sastojci ovde i malo dobre volje i vrlo malo vremena. Za pripremu ovog kolača, glavni sastojak, naravno, kao što sam rekla, bit će banane. Između 6 do 8 banana, zavisit će koliko nam stane u pleh. Biće nam potreban jedan limun. Ja obično svaku bananu ili sokom ili samo limunom premažem da ne bi banane potamnile. Koristit ćemo naravno keks piškota. Ja ću na kraju recepta reći gramaža koliko mi je potrebno. Ja sam pripremila 400 grama, mada ne verujem da će mi sve otići. I bit će nam potrebno 3 pudinga od vanile ili 120 grama praha ovog za puding. 10 kašika šećera i 1 vanilin šećer. Ukoliko želite, probate prilikom kuvanja fil, smatrate da nije slatko, naravno možete koju kašiku još da dodate. Ovaj fil ćemo naravno zakuvati u 1 litru mlijeka. Mora nam biti malo gušći i kada se fil bude prohladio, njega ćemo dodati oko 200 grama umućenog i naravno na sobnoj temperaturi koji je ostao margarin ili maslac. Ja ću koristiti ovu malu tepsiju pleh, naravno navešću dimenzije koje sam ja koristila. I što se tiče glazuri, možete ostaviti bez ičeg, samo da stoje od gore piškote, možete iskoristiti šlag ili jednostavno čokoladu, stvar ukusa. Pa da ne gubimo više, dragi moje dame, vreme, idemo da danas budemo vredne da napravimo još jedan lep kolač u nizu. Od 1 litra mlijeka ostavit ćemo samo malo koliko da samo umutimo, da izjednačimo onaj prah od pudinga, ali verujem da to već svi znamo kako se puding kuva, ali ja to uvek to objasnim za one domaćice koje to ne zna ili prvi put prave. Odmah ću dodati šećer u mlijeko i 1 vanilin šećer. Mlijeko je potrebno sada staviti da provri i kada bude proključalo mlijeko, dodavat ćemo puding i standardno lepo zakuvati. Kalupa koju ću ja koristiti je 26, ja mislim, puta 12. Naravno, ja ću u opisu videa to i napisati. I potrebne piškote, ukoliko su vam veće od samo kalupa, izrezati po meri. Piškote je koliko stanu staviti na dno, ali ovako, evo, ja sam stavila ili kesicu ili samolepljavu foliju, jer ćemo kolač, kada se dobro bude ohladio, okrenuti kontra, što znači da će nam ovaj donji deo biti gore. Tako ćemo ga i filovati. Piškote stavljamo dole, treba će nam, koliko piškote imamo dole, toliko će nam trebati i sa strane. Na isti način, evo kao što sam ja, ovako skratiti, izmjeriti kolika je dimenzija kalupa, naravno nožićem i pripremiti u neku činicu pre filovanja. I kada se puding samo malo prohladio, koliko da nije baš onoliko vruć, ali je ostao ipak mlak, da bi bio mnogo lakši za razmazivanje, potrebno je staviti ovako na kockice sitno izrezan margarin ili maslac i mikserom sve lepo to izmiksati. I kad ste ovako sve piškote lepo poređali, znači nije ih potrebno potapati ni u mlijeko ni u sok, sada je potrebno onaj puding sipati samo malo do pola, jer ćemo stavljati još jedan rid, naravno kao i banane, tako i piškota, i bit će nam potrebno i za od gore, znači podeliti fil na dva dela. Preko prvog reda fila potrebno je sada staviti banane. Banane iseći i, kao što sam rekla, potrebno je limunom svugde premazati da banana ne bi naravno potamnala. Kada ste stavili bananu, preko banane ponovo stavljamo vanilu. Preko fila sada je potrebno staviti ponovo red piškoti, također ih blago rukom pritisnuti i na isti način izrezati
koliko je potrebna mera unutra. Preko drugog reda piškote sada je potrebno staviti u tankom sloju samo malo fila. I kada smo stavili drugi fil, sada ćemo staviti po dve banane, znači na dno smo stavljali jedno, sada ćemo po dve, naravno, možete stavljati i seckanu na kolutiće. I preko porađenih banana završavamo sa filom. I evo, kada je kolač ovako gotov, sada ćemo staviti završni čin piškote, jer kada okrenemo, kao što sam na početku videa rekla, ovo će nam biti donja strana. Kao što vidite, kolača ima baš dosta i u mom slučaju je ovo baš knap. Ali, pošto sam ja kako u životu uporna, tako i u spremanju recepata, ja ću biti uporna da ovaj kolač izguram do kraja, jer zaista je ovde sve knap. Stavit ću ovako piškote od gore, blago pritiskajući, i one sada trenutno vire van kalupa, međutim, kada se budu lepo ohladile, to jest kad se kolač bude ohladio, kada ga okrenemo, onda će sve to fino da bude na samom dnu. E sad, ovaj šećer možete stavljati od dole, od gore, zaista je nebitno, evo, ja ću okrenuti ovaj put na dole i samo redom tako piškote stavljate po površini. I kada smo završili i sa gornjim delom piškota, više ništa ne diram. Sada je potrebno, evo, ja ću čisto samo malo ovako da upakujem, da tako kažem, kolačić. I ukoliko imate samo lepljivu foliju, ovo će se lepiti mnogo lakše. Koliko samo da se prekrije, stavit ću još jednu kesicu od gore ili foliju i staviti u frižider da se kolač dobro stegne. Kada se kolač bude dobro stegao, onda ćemo ga na neku tacnu izvrnuti na traške. Zaista lep kolač, jednostavan, a verujte mi na reč, i veoma ukusan. A vidjet ćete po završetku recepta kako on izgleda prelepo na presjeku. I kada se kolač dosta dobro prohladio, najbolje ostaviti ga preko noći ili najmanje 3 sata. Možete ga lijepo iseći. Kao što vidite, sečete poprečno kako ste ređali i piškote. I sad jedno parče, boga mi, možemo podijeliti na dva dela. Zaista je ova torta dosta izdašna. Nije teško napraviti, osvežavajuća je, kremasta. Ja se nadam da će vam se i ovaj današnji recept svidjeti. Ukoliko vam se i ovaj današnji recept svidio, ostavite mi koji lajkić, komentarić. Ukoliko ste prvi put na Bokinom kanalu, prijavite se, prijava je potpuno besplatna. A do nekog narednog recepta, ostanite mi zdravi, veseli i nasmejani. A do tada, prijetno!